I dobar dan svima i dobrodošli u još jedan video o traktoru Štore 404. Dakle, pre nego što krenemo da pričamo o traktoru i o hidrulici koju smo, nadam se, konačno rešili, trenutno radim posao tesanje stubova za postavljanje u onom mladom vinogradu. To sam do malo pre radio, a sad ćemo malo da se bavimo i ovim traktorom i hidrolikom koje smo, nadam se, konačno rešili. Dakle, kao što sam vam već rekao u onom prošlom videu, ustanovili smo da je crkla pumpa. Dakle, i ta pumpa je radila svega 10-15 sati. Dakle, evo sada je postavljena nova pumpa. Isto turska, nažalost nisam uspio da nađem bolju. Kažu mi ljudi da ne uzimam onu pumpu koje se prodaju, ne kupujem, prodajem, gdje piše da je prva petroletka. Kažu da ljudi uvati nalepe samo nalepnicu prva petroletka ili naprave onu pločicu kao i to je kao prva petroletka, u stvari je isto ova turska ili indijska, čija nemam pojma. Tako da ne vredi, jednostavno uzeo sam ovu, ova košta oko 6.500, srećom pa to nije eto skupo, pa ajde i nije neki izdatak. Eto da kažemo sve, šta smo sve radili mi na ovoj hidrulici. Dakle, osim što smo zamenili, ovo je druga pumpa koju smo postavili. Znate da su mi dve crkle, prva je bila ona na kojoj piše da je original, a ova druga je, ove druge su ove turske. Neki su mi predlagali da idem da to remontujem, međutim to košta više nego sama pumpa. A kažu da će samo da izmenjaju unutra neke gumice i one dve biksne. To ćemo pokušati da uradimo sami na onoj originalnoj pumpi, koja nije toliko uništena i može da se sredi. Dakle, kao što ste vidjeli u onom starom videu, ispirali smo ceo ovaj ovdje razvodnik hidrolike, ispirali smo ventile, sve živo. Znači, ispirao sam ga sa benzinom pod pritiskom. Ispran je, znači, do jaja, ne može bolje. Zatim šta sam uradio još? Dole, vidite sad dole gdje se ispusta ulje iz diferencijala. Dakle, tu smo promenili jednu gumicu, to je ova debela, ova cevka dole. Dakle, ona ide dole, to je glavni taj, tu odatle vuče ulje, pa ide kroz filter. Tu smo promenili gumicu. Dakle, malo je tu se pojavljivalo neko ulje, pa sam ja čisto promenio to da slučajno ne vuče tu vazduh. Zatim sam, naravno, i ovdje na ovu malu promenio gumicu i tu ima jedna gumica. Pa smo zatim, pošto smo menjali filter, uzeo još jedno za svaki slučaj ga skinuo i oprao ga. Pa smo zatim ovdje na pumpi promenili ove gumice, znači i gore i ovdje dole. Dakle, obe gumice su stavljene nove. I naravno promenili smo svo ulje. Dakle, svo ulje je sada u menjaču i diferencijalu, to jest sipano novo. Sipali smo onaj manol, sad ću da vam kažem koji je u pitanju. Samo da vidimo šta kaže, evo ga. Sve je 15V40 manol. Dakle, to ulje je sipano, pošto znate da tu ide motorno ulje. Dakle, sipano je to i sada konačno hidrolika radi. Dakle, nadam se da smo rešili problem. Pričao sam vam da je ona pumpa koja je crkla, ova što smo zamenili, da je ona počela bila da nabija ulje i u motor, pa mi je otišlo ulje preko maksimuma. Za svaki slučaj mi smo promenili ulje i u motoru. Dakle, i u motoru sipano je 6,5 litara. Dakle, i u motoru i u menjaču smo promenili ulje. Evo vidite, filter je nov.
Dakle, sve je novo. I eto, ja mislim da sam vam sve rekao šta smo radili. Dakle, hidraulika sada diže. Nadam se da će sve biti u redu, da više nećemo to čačkati. Da će ovoga puta da nas služi mnogo bolje. Jer otkako smo kupili traktor, ja mislim da je hidraulika radila nekih mjesec, 2, 3 i onda je počela da nas zeza. Dakle, počelo je prvo da neće da diže, da pada, da ono, i onda smo mi promijenili pumpu, mislili smo da je pumpa u pitanju, međutim nije samo pumpa bila u pitanju, nego i sve ostalo, sve živo. Dakle, i filter i sve živo i ovo što smo ispirali. I evo sad, opet ove pumpe, pa vidjet ćemo koliko će to da traje. Motor sam naravno malo oprao. Vidite kako je on čist. Kao kad smo sipali, malo je tu prsnulo. Dakle, eto vidite gdje mu se nalazi godište. Jedan dečko me je pitao na komentarima tamo gdje mu se nalazi broj šasije i broj motora, i ja to zaista ne znam. Sad ću da vam kažem. Ovdje je bila neka pločica, pa je to, vidite, skinuto. Sad tu pored, evo ga, vidi se ovdje neki kao broj. Ali ja zaista ne znam da li je to broj motora. On ovdje ima neku pločicu. Evo vidite. On tu ima pločicu. Dolje sad tu i broj neki šasije. Ja zaista ne znam. Evo on i na menjaču, na poklopcu gore ima neki broj. Ovo su obeležja brzina, naravno. Evo i tu ima na razvodniku neki broj. To je valjda serijski broj, ne znam. Sad ću da vam pokažem i s ove strane ima neke brojeve na menjaču. Što se tiče zaista broja motora i šasije, to stvarno ne znam. Dalje na onoj pločici tamo bio gdje sam vam pokazao. I ja zaista ne znam. Uglavnom, godište traktora je ovdje. 82. Evo. Osim ako nije menjana glava. Evo, onda može da bude i 79. i 80 i neko. I to je to. Šta da vam kažem, evo ja ću sada da upalim traktor. Čisto da vam pokažem da hidraulika radi. Samo da se popnem. Čisto, eto, evo vidite, stavili smo i ovaj znak ovdje. Čisto onako radi ukrasa. Malo sam se igrao. Kad mi je dosadno, šta ću? Evo vidite, mi smo ugradili ovaj ovdje za pritisak ulja. Da ga izbacimo iz brzina. Se odmah podigla. Sad ću da ispustim pa ću ponovno. Hidraulika sada konačno radi.
I konačno stoji već drugi dan. Ovako dok smo mi namestali bili ono ranije, radi sat vremena i samo poluge samo padnu i više ne reaguje. Ovako evo ga, sad je već drugi dan kako radi. Nadam se da smo rešili problem, kažem vam. Eto, ovom prilikom bih hteo i da vam se zahvalim što me pratite. Slobodno mi u komentarima pišite neke ideje za video. Naravno, očekuju nas i video klipovi u vezi 211-ice, ove ostale filtere što sam vam rekao da treba da menjam. Očekuje nas video o mašini za čupanje voća. Očekuje nas i video snimci iz vinograda. Treba da bušimo rupe za stubove. Treba da postavljamo one stubove što sam tesao danas. Očekuje nas video i o pravljenju cepača za drva. Dakle, bit će još videa. Evo sad ću da vam pokažem, napravili smo i taj ram za mašinu za čupanje voća. Evo. Dakle, evo vidite. Tu će naravno da dođe ruka za čupanje. Duva neki vetar sad. Ništa, sad ću ja da teram traktor u garažu, evo da vidite pritisak ulja. To je na ovoj crvenoj skali. I to je to, ljudi. Lajkujte ovaj video, zapratite kanal, komentarišite, davajte mi neke ideje za snimanje videa. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!